Ovoće kući. Da. Uf, koja je to džukiletina. Jesi izvalila? Nit smrdi, nit miriše. Da. Ona pa guzonja. Zreo je za katapult. Osim ako ga malo ne podigneš. Pokušava, znaš. Na ovu stranu, na ovu stranu. Znaš što ti kad si svuda... Samo da skrene priču, znaš. Znam, pusti. Nije njemu lako u glavi. Naravno. Kad nešto radiš izveštačeno. Nema lošu dušu, ali društveno nesnađeno. Dobro, ovo mu je škola. Moraš da budeš malo ulično, kako se to kaže, uličarski namazan. Ne moraš, šta? Mnogo je takvih. On je dobar lik. Pa ne kažem da nije. Znam, ali znam šta mi misliš. Ali onda razumeš.